Haris Šeković dolazi na scenu. Prva pesma u Haris Serbizovski, Cigani drumovi, pokušava da uđe u pesmu, što se kaže, da se skoncentriše. Tata je pored mene. Kada ste dolazili iz Tutina za Beograd, šta je rekao, se boji? Pa, imate malo. Ima malo, jel? Crna zona, probudi se, pomozi nam. Povuka na vas ili na majku? Ne, na deda. Deda? Čiji je otac? Od majke. Aha, majčin otac. On se čovjek nešto bavio muzikom ili... Bavio se. Aha. Još jedan dokaz da krv nije surutka, jel? I drumovi poželjeće sve cigane uplakane. Dobro, njemu je ova prva pesma donala za sada tri da. To može, ne da je može da se poništi, da se promeni, ali za sada ima da. Sada sasvim drugačiji zvuk, kompletno. Da li ćemo to doneti nešto bolje? Amadeus Band, nju ne zaboravljam. Na mome stolu garnitura lažni noktiju i Wonder Bra u boji kože ispod kreveta. To je sve što ostalo je iza nje. Na mome srcu uje zmije crna zavesa, a ti me druže pitaš da mi ovo je stvarno loše sad, ovo je loše. Šta je njemu bliži, Muharem ili Amadeus Benz? Ja mislim Muharem. A što je onda probao sa Amadeusom? Moramo njega što se mešati. Da, ne možemo se mešati, ipak je puno latan. Ja. Njena je kuća tu gde nevera živi, u njenim rukama i zlado posivi. Ja, iako to znam, i ove noći je budan sanjam. A ja, iako to znam, nju ne zaboravim. Koliko? Tri glasa. Nije. Evo vidiš i sam ko ti ukazao poverenje na ovu prvu loptu. Sad vidjet ćemo šta će dalje biti. Odlično. Haris Šehović, 21 godina, Tutin. Dobroveče, Harise. Dobroveče. To je Sneža, ona je tamo. Da. Izvinjavam se. Ništa, nema problema. Malo... Imaš tri potencijalna mentora.
potencijalna. A ko je odustao? Ti? Đorđe je odustao, Ana se prijavila, da. A Marija se odjavljuje. Marija se odjavljuje, dobro. Ja također. Odjavljuješ, dobro. Znači, Viki? Nažalost i ja također. Odjavljujemo se i mi. Žao nam je. U par sekundi sve je rešeno, ali ne...